Tijana i Borislav Rajlić su upali u kandže droge kao maloletni, ubrzo postali heroinski zavisnici. Kako su se izlečili, kako su se zavoleli posle slučajnog susreta u crkvi, kako danas kao uspešni ljudi vaspitavaju svoju decu, a kako imaju poruke za sve nas. Tijana i Borislav Rajlić su moji gosti. Dobro jutro vam želim i dobro mi došli. Dobro jutro. I mnogo vam hvala što ste ovde danas. Mislim da će ovo biti važne poruke za sve nas. Da krenemo od vaših tinejdžerskih dana. Kako je to izgledalo? Gde ste izlazili? S kim ste se družili? Kakav ste imali odnos sa roditeljima? I kako ste upali, kao što ja rekoh, u kandže droge? Pa, ja sam imala jako dobar odnos sa roditeljima, ali ja sam dete razvedenih roditelja. I to nekad može da bude razlog zašto dete traži neku pripadnost napolju, na ulici. Pogotovo kad ste tinejdžer, pitate se ko sam ja, gde to pripadam i možda neku utehu od nekih životnih situacija možete potražiti među prijateljima, u drogi i raznim nekim destruktivnim ponašanjima. To je znači ono najekstremnije što može da se desi jednom detetu. Ti si mi rekla, naravno, deca su sklona nekom istraživanju, roditelji pričaju, vaspitavaju, nekad se to usliši, urodi plodom, nekad bude sasvim drugačije. Ti si mi rekla da je jedna od poruka koje bi voljela da pošalješ je ne, ne probati, ništa ne probati. Šta to mozak zapamti u trenutku kad neko proba cigaretu, alkohol, drogu u tom periodu? Kada jedna osoba proba drogu, mozak može da donese zaključak da je to rešenje i može da zapamti, može da mu se svidi. To je problem. Ako se mozgu to svidi, onda će vas upućivati da svaki neki naredni put kad želite da se zabavljate ili želite da promenite svoju svest za trenoka, da posegnete za tom nekom supstancom ili alkoholom. Da se gledalci ne zbune, zašto gledamo ove fotografije? To je vaš centar koji se zove Novi život i vi pomažete mnogim ljudima, ali o tome ćemo kasnije razgovarati. Volela bih sa vama da popričam o tome, s obzirom na to da je sve krenulo sa vaših 15 godina. Kako su se stvari odvijele? Stvari su se odvijele tako da smo mi već u osnovnoj školi probali i eksperimentisali sa tim nekim stvarima koje su nam tad bile dostupne, ne znajući gde će nas to kasnije odvesti. Pa kad neko kaže marihuana nije problem, jedan joint, ali to baš što je ona govorila, mozak zapamti to i mi kažemo da u tom momentu bukvalno dođe to do tebe. I ti ćeš posle u životu tražiti sve više i više i više. I nama se to nikad nije zaustavilo, nego smo išli dalje i dalje, tako da smo brzo došli do heroina. Koliko brzo? Sa 15 godina si šta probao? Heroin. Već sa 15 si probao? Da. Ko ti je ponudio? Kako si došao do toga? Šta si znao o heroinu u tom trenutku? Ja uglavnom pređem na ti, kad ljudi kreću da mi se otvaraju, onda ja imam potrebu da budemo... Problem je što mi nismo znali posledice. Razumete? Možda i ako smo videli na nekim posledice, mi to nismo prihvatili u tom momentu. Znaš, neće to meni da se desi. Šta će biti od jednog tog uzimanja? A, lepo smo se proveli. Bilo nam je dobro. Da li svako pomisli, ja mogu da vladam sobom, ja sam toliko samosvestan, siguran, kontrolu imam fantastičnu. Sigurno. Ja ne mogu da budem navučen, kao što se kaže. Da, to je ta... To si ti mislio. Da, to je ta zamka droge. Sa 15 godina, gde si sve izlazio, sa kim, kako je to bilo društvo, šta su roditelji i da li su roditelji primetili? Pa, prvo, morate da razumete, taj period našeg života nije izgledao kao danas, uslovi za život. I to je bilo ono kvart, izlazili smo u te, mi nismo izlazili po diskotekama i lokalima nekim, nego smo se okupljali kao neka grupa po kvartovima i tu smo već mi pravili naše neke odnose, tako da bi to kasnije preraslo dalje što je već donosila ulica i što nam je stvarala sve veće i veće probleme.
Tako da, u kakve probleme si ulazio? Pa ono razne, ono kada ti koristiš te supstance, ti onda posežeš za raznim stvarima da bi došao do toga, baviš se i krađom, kriminalom i svim, da, tim sitnim uličnim. I to samo ideš ka tom svom cilju, misleći da je... Ti više nemaš, ja mogu slobodno da kažem, ti kad te dovoljno zahvati heroin, nemaš više kontrolu nad sobom, ne biraš sredstva da dođeš do toga. Nema... Si išao u školu u tom periodu? Pa da, ono, mislim, završili smo, ja sam srednju školu završio, uspeo sam, sve okej, i to je to. Je li neko primetio, roditelji, nastavnici? Pa niko tu nije primetio. Skrivali smo mi to vešto dok nije postalo baš ono već sa nekih 23-24 godine onako vidljivo. Jer ti se u tom periodu boriš u smislu da ti znaš da si zarobljen i pokušavaš da izađeš iz toga. Ko je prvi primetio da nešto nije u redu i da koristiš drogu? Pa kod mene to bilo onako malo dramatično, pošto sam imao jedan overdose gde mi se desio kući i tu su onda, moj otac je to primetio i posle toga, ajde kažemo, se tako to na taj način razotkrilo. Tebi je otac spasio život? U principu da, pozvao hitnu pomoć. I si bio na ivici života i smrti u tom trenutku? Da, da, da. Kako teče tvoja priča? Vi ste u tom periodu niste poznavali? Ne, mi se nismo poznavali. Pa moja priča teče tako što ja već na kraju osnovne škole krećem sa marihuanom, alkoholom, tabletama. I onako jako brzo postajem tabletoman. I nakon nekog vremena isto uzimam heroin. Tako da ženska narkomanija je malo drugačija, mogu da kažem teža. Zato što u ženskoj narkomaniji baš bude svačega. Možda ne pričam sad u lično ime, ali bi voljela stvarno da pričam otvoreno o tome. Zato što, mnogo hvala Boma na tome. Da, zato što verujem da će spasiti mnoge devojke. Ova moja priča, pa mislim, bude svačega stvarno i prostitucije i raznih stvari koje jednoj ženskoj osobi stvarno nekako ne priliče i Bog nije stvorio jednu žensku osobu za takve stvari. I rekla si mi sama da, i kad smo se pripremale za ovaj razgovor, ja sam te pitala da li neovisno od finansijskog statusa, od obrazovanja, od porodičnih okolnosti, žene si mi rekla da su svakako labilnije i da nekako lakše ulaze i teže izlaze iz bolesti zavisnosti. Pa da, znači uopšte nije bitno da li su žene nekog niskog finansijskog statusa. Znači bude tu stvarno i fakultetskih obrazovanih žena i stvarno nekako droga ne bira. Ne bira taj stalež i žene su naravno kao biće emotivnije i mnogo dublje uđu u to i mnogo više se duhovno povežu sa drogom i zbog toga im je jako teži izlazak. Pa razumete, ženske osobe na jedan emotivni način proživljavaju život. Šta je sa porodicom u tom trenutku? Je li neko prepoznaje? Je li ti neko porodice, kažeš i tablete, i marihuana, i heroin? Delo je da si se osjećala nekako kao sama na svetu, da nisi psihički bila i emotivno zadovoljna, ostvarena? Pa da, ja kao osoba se nisam mogla nositi sa svakodnevnim situacijama. Znači, osjećala sam se neadekvatno za život koji su možda neke moje vršnjakinje živele normalno. Meni je trebala neka potpora i ja sam to našla u tabletama i drugi. Kad se pali alarm, ko prepoznaje i kad počinje vreme za lečenje? Pa, moji roditelji su prepoznali to, ali delovalo je kao da će uz par nekih sad disciplinskih mera se to rešiti, ali droga je takva da to ne pomaže. Zaista, roditelji pokušavaju i nekako onda i fokusiraju se na samo dete, ali kada si već upao i duboko zarobljen u kandžama droge, to ne pomaže jednostavno, obične neke vaspitne mere. Tako da oni su meni krenuli da pokušavaju da mi pomognu time što sam krenula da idem u bolnice na ta neka prva lečenja i to je već bilo sa nekih 18 godina. Sa 18 godina negde u slično vreme kada i ti. Šta si osjećao fizički, šta si osjećao psihički u tom periodu kad je
već to došlo do kraja i u tom početku lečenja kažu. I kad smo bili mladi, bar sam ja, čitala sam onu knjigu Mi deca s kolodvora Zoo i sećam se te priče kako je to sve strašno, ali kako je teško i to lečenje, ta čitava procedura. Jeste, jel vi u principu shvatite da ste zarobljeni, a da ne možete da izađete sami iz toga. I vi pokušavate da nekako dođete do oslobođenja, ali jednostavno ne možete to da uradite jer vas stalno to vraća nazad. Ta droga toliko uđe u vas da vas stalno tera da uzimate iznova i iznova. I sad vi ste svesni, ali morate to da uradite. I sad ti ono stoji ispred tebe i koliko god ti to ne želeo, ti moraš to da uradiš jer ti kriziraš i psihički i fizički. Kad sam ušao u taj program, meni su se brzo stvari krenule odvijati. Mislim, to je hrišćanski program zasnovan na hrišćanskim principima i meni se tamo brzo desilo oslobođenje. Ja sam krenuo da čitam Bibliju i doživeo sam oslobođenje. Tu ste se vas dvoje upoznali? Posle programa. Da, to je bilo odvojeno, muški i ženski program. Ono. To je trajalo meni, na primjer, 18 meseci, slično na nešto. Posle toga, kad smo završili taj program, onda smo se upoznali. Jeste za to vreme u kontaktu sa porodicom? Da, porodica ti dolazi i na posete i tako imate ono nešto. Šta su ti oni govorili? Jesi imali potrebu možda da se izviniš? Jesi mislio da si ih razočarao, izdao ili si izdao sebe pre svih? To su stvari s kojima se ti suočiš tamo. I te stvari bez suočenja i izmirenja sa shvatanjem ono da ti je Bog oprostio. Ne možeš sam sebi da oprostiš. Ja kad sam razumeo da je to meni Bog sve oprostio, ja sam počeo da dišem. I zato mi govorimo, doživeo sam oslobođenje. Ja nisam zaceljen, ja sam oslobođen. Ja više, jer to nema vlast više nad mojim životom. To si mi najvažniju rečenicu rekao. Da. Imao si utisak kao da je neko upravlja tvojim životom, vuče konce, a ti si nesrećan. Osjećaš se loše. Nemoćan. Nemoćan i zato ti posežeš za pomoć nekom. Zašto si odlučio zajedno sa svojom suprugom danas da dođeš i mnogo vam hvala na tome što ste rešili da se otvorite i da ovu priču ispričate prvenstveno mladima koji možda su, evo, trenutno u takvim iskušenjima? Pa vidite ovako, u Bibliji piše ne pali se sveća da se stavi pod posudu, nego da se otvori i da sija. Da bi mi mogli nekom drugom da donesemo pomoć, da ne kažem, spasenje kroz naše svedočanstvo. I ako mi to danas uradimo, ako ja jednog mladog čoveka odvratim od toga i promenim u život ono, moje rečenice, to je slava Božija, ne moja. Tako da mi smo dobili oslobođenje da bi mogli drugom da damo. I pomažete mnogima. Hoću pre toga da mi ispričate o vašem susretu u crkvi. Tako si mi rekla, se desio slučajan susret, a potom je i počela vaša ljubav. Da, pa ništa, ja sam... Emotivna si, vidim dok je on govorio da su ti pune oči suza. Da, pa ovaj... Dok sam ja u crkvi pričala svoju životnu priču, on me negde video, bio je tu stajao u crkvi, video me i nekako je znao da sam ja ta osoba za njega. Ubrzo smo se upoznali i nekako je krenula ta naša priča. Posle nekih desetak meseci smo se venčali i krenuo je naš zajednički život i naše zajedničko služenje Bogu. I evo, nakon 2010. se to dogodilo, znači sad je već neka 14. godina. Kako ste zajedno? Dvoje dece imate? Da, dvoje dece. Koliki su? 8 godina devojčica i 4 godine dečak. Jel planirate svoje deci da otvoreno pričate vašu priču? Da, devojčica već zna. Ona već zna i dosta razume. A dečak je još uvek mali, ali da, naravno, kad dođe vreme, objasnit ćemo i njemu. Da. Vi ste uspešni i poslovni ljudi, ali prvenstveno ste ljudi koji pomažu mnogima u okviru svog centra koji se zove Novi život, postoji 3 godine. Da li ste već uspešno neke oslobodili? Da. Postoji, znači, za ove 3 godine 6 ljudi je već završilo, 6 žena, to jest je već završilo program uspešno i one više nisu zavisnice. 6 žena? 6 žena. A sad trenutno u našoj kući je 7 žena i nekako naš centar je manje kapaciteta u ovom trenutku, znači to tako 8-9 žena. Tu ima i porodičnih žena?
Pa da, da. Znači koji imaju decu. Imaju i decu, da. Ozbiljne poslove. Pa da. Manje više. Manje više. Mislim, kada zavisnost dođe do te mere da vi već trebate da odete u neki centar, onda je već, su svi životni aspekti razoreni. Odnosi, posao, zdravlje. To je nekako trenutak između života i smrti. Šta reći roditeljima i deci u ovom trenutku? Da li postoji ona priča gde smo se mi uvek smejali kad su nam bake i deke ili roditelji govorili čuvaj se lošeg društva? Da li društvo može da utiče na neke loše odluke bez obzira na to, na te porodične vrednosti koje smo ubeđeni da smo usadili u naše dete? Da, i tekako. Pa da, u tim kriznim situacijama, pogotovo u adolescenciji, dete može da, ako nema dovoljnu pripadnost u svojoj porodici, da potraži tu utehu u društvu. Šta ti kažeš? I kako je bilo to tvoje društvo sa 15 godina? Ste svi bili heroinski zavisnici? Nismo odmah postali svi, ali većinom kasnije je otišlo u tom pravcu da nas je sve zahvatilo i da, mislim, mogu vam samo reći da sam na tri sahrane bio. Od tih mojih prijatelja. Znaš, vi kad to doživite, onda morate da razumete da ti momci mladi nisu zaslužili da tako završi, da se njihov život tako završi. Mi ovdje kad pričamo o tim stvarima, možda mi sad izgledamo i čisti, i lepi, i sve sređeno, ali ti u tom stanju to nije tako. Kako si izgledao tada? To je sigurna smrt. Pa vi propadnete fizički jako. Razumete? Znači, to pretvorite se ono u aj fizički što nego što psihički, ono, toliko propadnete da vam nije problem da li ćete umreti sutra. Da. Nemate više volju da živite. Nemate više ono smisao zašto bi ja sada više živeo ako mi se ovo desilo. To je ono, jer droga ima za cilj da te dovede do kraja, a to je da umreš. Ima poruku za decu, tinejdžere koji možda sada su prvi put probali i cigarete i marihuanu, drogu, koji misle da mogu to da kontrolišu. Pa ja bih im samo rekao da to nikada ne probaju. Ne ono, probaću jednom, ja sam pametan, neće se to meni desiti. Znači, nemoj nikada da probaš. I nisi mangup ako to probaš. Da. Ako se već dogodilo, onda je bolje da nekako podele to sa roditeljima, verujem. Zato što verujem da, iako su možda nekad narušeni odnosi roditelja i dece, roditelji su osobe koje, bez obzira na trenutnu situaciju, su najbolji prijatelji deci. I volim da kažem, problem je pola manji, sreća duplo veća kad se podeli. Da. I to je zaista tako. Možda i roditelji u tom trenutku bude u prvih minut, dva, pune razumevanja, ali roditelj taj koji može pomoći. Da, da, zato što roditelj će onda, ipak je odrasto, ipak će naći neki način da pomogne i ima puno udruženja koje se bave time, tako da dobit će adekvatnu pomoć da se što pre izađe iz toga. U kakvom stanju vam dolaze žene u novi život, vaš centar? Iskreno da vam kažem, to su stanja jako onako psihički, duhovno i fizički loša. Znači, ljudi su bukvalno toliko izmučeni od drogiranja, njihove porodice su izmučene od svega toga, od drogiranja i alkohola. Znači, sad nam jako dosta žena dolazi i zbog problema sa alkoholom. Tako da taj oporavak i traje 18 mjeseci iz razloga što prva ta faza je neka tog fizičkog oporavka, a nakon toga ide i taj duhovni i psihički oporavak. Znači, osoba nanovo, bukvalno nanovo uči da funkcioniše i živi. Treba da dobije ponovo tu prirodnu radost, treba da dobije taj smisao u životu koje nedostaje. Hoću da se zahvalim vama, dragi gosti, posebno kada ljudi žele da otvore dušu i kada kažu ono kroz što su prošli, ne bili drugima pomogli. Čini mi se da je to najveće, kao što vi kažete, oslobođenje da biste nekog drugog oslobodili. Da. Da. Pa da. Ja samo hoću da kažem da osobu kakvom god da se problemu nađe, Božja ljubav može da obnovi i da da skroz novo nešto, skroz taj novi život. Tako da bili u problemima droge ili nekakvim drugim problemima, verujem da Bog ima rješenje za probleme čovečanstva i za probleme svakog čoveka.
Svu sreću vam zaista želim i vama i vašoj dečici. Vi ste i uspešni poslovni ljudi i nastavili ste vaše živote. Dakle, to se sve dešavalo pre nekih 20-ak i nešto godina. Zaista, evo, od kad smo se čuli prvog puta, pa evo do sada, od tog početnog šoka i šta vam se sve dešavalo do toga kako ste uspeli u svemu, zaista poseban utisak ste ostavili na mene, sigurno sam i na gledalce. Hvala vam puno što ste nas pozvali.